Kaj uzmeš jednu bananu, malo žitarica, gej proteina i spreman za trening. Pa od tog ti se mora samo kurčina dignut. I to ako budeš sretan. Što se tiče velike težine, ne mere si. Ne mere. Nedovoljno kalorije. Najvažniji obrok tokom dana ti je obrok prije treninga. Jer tad trebaš razjebat stvar. Ako ne razjebeš dobra stvar, nema se šta oporavljati. Džaba uzmaš i suplemente, i gej proteine, i kreatine. Nema se šta oporavljati ako ti nisi razjebao stvar. Ako ne jediš, čitaš tamo po internetima, tražiš, slušaš ostali. On je plaćen da tebe vara. On jede tako što tebe zajebi. Jel ti to kontaš? Uzmi ovaj moj pre-workout i bit ćeš kurac ko on. Ako ne jedeš, nećeš biti ništa. Sad ću ja tebi reći moje najbolje primjere obroka prije treninga, koji meni daju najviše snage i energije. Pod 1, riža i pilet. Imaš dovoljno kalorija u riži, imaš dovoljno proteina u piletini, još odbaciš malo salate, to je pravo. Pod 2, makaroni i faširano meso. To je još više kalorija od ovog prethodnog. Plus, što ima dosta soli. I tvoje tijelo će zadržavati puno vode i ono će te omogućiti da budeš taj dan jači. I pod 3, riba, krompir i malo salati. Isto tako, odličan obrok. Imaš ugljikohidrate, imaš proteine, to je sve što ti treba. Ako hoćeš da budeš jak. A ovo što čitaš po internetima da trebaš puno razmišljati, da trebaš komplikovati, da trebaš vagati te hrane tamo. Da trebaš uzeti 173,63 ml mlijeka. Da trebaš uzeti 3 plazme četvrte pola. 2/3 banane. To je glupost. To je glupost, sin. Važno je da ti uneseš puno kalorija, sat i po do 2 prije treninga. Onda 20 minuta prije treninga drneš tursku kahu i ideš. To je važno. A ova komplikovanja, riješite to. Glupost. To su izmislili ljudi koji ne žele jako trenirati, pa se moraju praviti pamet. Nemoj to slušati. Sve čuo. Niti malo. Nemoj niti malo. Nemoj to slušati. Huš, huš!